Evo reci mi, ti si na neki način ovdje specijalni gost na ovoj manifestaciji, ali pre svega kaži mi nešto o sebi. Čime se baviš, koliko imaš godina, koji si razred i tako? Ja se bavim sa violinom. Ja sviram violinu već 2 godine. Imam 9 godina i sad ću 4. razred. Samo 2 godine sviraš violinu? Da. A inače, tvoje muziciranje je pobudilo veliku pažnju u Srbiji kada si učestvovao u onoj poznatoj emisiji Jedan talenat. Jer reči o zaista velikom talentu, što ti misliš? Pa. Naravno, ti si skroman i to nisi tako da kažeš, ali to je zaista tako. Kaži mi, kakvi su tvoji planovi kada reč o violini i tvojom muzičkom obrazovanju? Pa da budem direktor violine, da radim koncertima, da svijem na koncertima i... Jel to znači da ćeš ti upisati muzičku školu kasnije kad budeš završio ili si već sada u muzičkoj školi? Sad ću od septembar da idem u muzičku školu, ali ja sam bio i posle nisam mogao jer ja imam talent. A kako je to počelo sa violinom? Kako si ti počeo da sviraš violinu? Ko te uputio u sve to? Jedan čovjek na YouTube. Ja sam ga video i posle 2-3 dana sam otišao kod mog oca i rekao sam ja hoću da sviram violinu. I on je rekao dobro i posle sam ja imao tog čovjeka, majstora, da me uči violinu. Sada kakvu violinu imaš? Jel imaš dobru violinu? Pa ja imam 7 violine, sve ukupno. Imam jednu električnu. Dobro, reci mi večeras šta ćemo čuti ovdje? Pa će da čujemo sve od talenta. Sve od talenta. I jednu najmanju. Jednu najmanju. Šta bi recimo ti poručio svojim vršnjacima, Romima, a i naravno ostalim drugarima? Da se druže muzikom. Da se druže muzikom. Jer muzika je nešto lepo. Jer muzika je nešto vrlo, vrlo lepo.